Da li znate da sve što pišemo, objavljujemo, tagujemo i komentarišemo, ostavlja trag? To je naš digitalni trag. Ali za nekoga to je trag za ceo život. Zamislite da vam se neko obraća ovako. A sada zamislite da vam se obraća ovako. Šta vas čini srećnijim? Da, i drugi se tako osjećaju. Razmislite. Reči su važne. Svako od nas igra važnu ulogu u zaustavljanju mržnje na društvenim mrežama. Koji je tvoj trag? Budi jedan od nas. Blokiraj mržnju, podeli ljubav.